Marinkovići, Ana, Radomir, petogodišnja Valentina i srećne trojke. Više neće živjeti kod babi i dede u 50 kvadrata. Komforan četvorosoban stan pod upravom Ziga, koji je grad koristio za smeštaj privremeno raseljenih prilikom gradnje, dobili su na korišćenje, uz obećanje gradonačelnika da će pokušati da preko skupštine grada iznađe i trajno rešenje, odnosno da Marinkovići steknu i pravo otkupa. Vidjet ćemo da ćemo u budući moći da ovaj stan prebacimo na skupštinu grada i da preko gradske komisije donesemo odluku da im dodelimo trajno, ali evo, ja to nisam mogao da im obećam, obećao sam im da ćemo im za sada dati stan pod ovim uslovima, a evo, potrudit ćemo se i da oni u buduće trajno reše svoje stambeno pitanje i da im skupštinska komisija dodeli stan na otkup pod uslovima kako to zakon propisuje. Vrlo smo zahvalni, mislim, grad Novom Sadu i ne znam, u šoku smo isto kao i za bebe, kad smo čuli, to je to. Veoma smo zahvalni. Mala Valentina već je isplanirala raspored u svojoj novoj sobi, koju će kao i ceo stan opremiti Razvojna banka Vojvodine. Razvojna banka kao socijalno odgovorna institucija rado se odazvala na poziv grada Novog Sada da učestvuje u ovoj akciji, dakle opremanje stana za porodicu Marinković. Mislimo da ćemo se u ovakvim akcijama i dalje biti na partneri grada Novog Sada. Bila je to priča sa srećnim krajem, to je s početkom, i zaista lep gest grada. Teško da će u uslovima sve veće socijalne nesigurnosti izazvati natalitetnu revoluciju, ali Marinkovićima će svakako promeniti život. Nažalost, ovo je izgleda, sem da ga nasledi od roditelja, retka prilika da mladi ljudi u Srbiji bezbolno dođu do krova nad glavom.